mi gledamo da svaki projekat, svaku šansu koja daje nama ministarstvo, resorno i druga ministarstva iskoristimo, tako da taj veliki projekat što se tiče, znači, taj, mi ga zovemo kolokvijalno veliki projekat, to je taj javni poziv za naše građane koji u kontinuitetu treba da traji do 2027. sa svakim godišnjim konkursima. Znači, imamo opet najave ministarstva da negde od prilike februara, marta treba da krene novi ciklus za 2024. godinu. Mi u budžetu već imamo opredeljena sredstva za naše učešće. Neke naznake koje sam dobio od strane ljudi iz ministarstva, opet naslonjene na rezultate na koje imamo mi kao grad Pirot, jeste da verovatno neće biti 50% učešća ministarstva, nego znatno veće. Znači, to je rezultat tih naših aktivnosti i koje kontinuirano sprovodimo, tako da ministarstvo želi da i na taj način stimuliše Pirot kao lokalnu sredinu gde se te mere sprovode na adekvatan način da uslovno do naših građana dođe veći novac, tako da ako taj procenat učešća ministarstva bude veći nego 50%, mislim da će naši građani opet imati veću šansu i veću mogućnost da sprovedu sve one mere i aktivnosti koje žele i koje su njima potrebne.